Gurani, dakle, učestvovala ste na konferenciji koja se govorilo o 4 godine protekle pregovora. Kakav je vaš komentar? Kako su tekli pregovori između Beograda i Prištine od 2011. Da od ovog trenutka imamo nekih 17 sporazuma, nekih 4 je potpuno implementirano? To da se nešto od toga implementiralo, to je veoma važno, ali to da ne postoji to internalizovanje, znači da, to da ne postoji neki uspešni pokušaj da se društvima prikaže do kraja ne samo tok pregovora, nego takođe i krajnji cilj pregovora, političkih pregovora, to da se stalno izmiče ta tema i na kraju to da se preko te konstruktivne dvosmislenosti koja je na neki način postala kao mantra čitavog procesa. Na što mislite kad to kažete? To je fraza, u stvari, to je princip na kome počiva način na koji će se odluke koje su uzete unutar procesa, na koji će se one obznaniti društvima i obznaniti javnim mnjenjima. To je taj dvosmisleni konstruktivna dvosmislenost. Kada to govorite, mislite na neke različite shvatanje nekih detalja i sporazuma u Beogradu da. I u Prištini. Na primjer, ZSO. Šta je ZSO? Zajednica srpskih opština. Šta to znači? Da li je to NGO? Da li je to javni entitet? Šta će to biti? Zbog konstruktivne dvosmislenosti, ZSO treba da postoji. Niko ne zna šta će to da bude. Znači, to se podvrgne onda javnom ruglu, podvrgne se mnoštvu tumačenja i na kraju se preko tumačenja stvaraju i nove političke misli i nove političke ideje i onda te ideje postanu, da kažem, driveri. One postaju nosioci naročitih tendencija. I zašto je to tako? Znači, obe su vlade i u Beogradu i u Prištini. One su rešile da izvuku ono najbolje za njih od ovog principa. A to najbolje za njih je da kažu jednu stvar, a rade drugo. Transparentnost, dakle, procesa kojim smo se sada vrlo dotakli, je nešto što je velika kritika civilnog sektora ka vladama, ka timovima koji sprovode dijalog. Da. Dakle, šta je tu za vas najveći problem? Kako će se ovo protumačiti? To se ne radi od strane službenih javnih institucija, nego se to ostavlja publici da ona počne taj festival nagađanja. Šta se u stvari misli pod ZSO? Da li je to NGO? Ako jeste, onda to nije ništa. Da li je to državna institucija? Jer ako jeste, onda je to nešto. Da li je to srpska država unutar kosovske države? I to tumačenje je izuzetno naporno i ono stvara naročito društvenu klimu koja u principu uvek završi nekim radikalnim pomaljanjem tog javnog diskursa. I na nesreću je to trajalo već godinama. Da li će i kada biti spremni onda na tom političkom nivou da taj proces otvore ka javnosti onako potpuno? Veoma je moguće da oni nikad ne budu spremni. Znači, veoma je moguće da mi uđemo u taj, da kažem, začarani krug, to vrzino kolo perpetualizacije čitave stvari. Znači, veoma je lako da mi možemo dostići nivo da ovaj politički proces traje decenijama i neće biti jedini. I šta je onda na nama, građanima, medijima, civilnom sektoru da rade u tom slučaju? Smatram da nije na nama da tumačimo, ali je na nama da tražimo da se ovo protumači od aktera. Znači, akteri imaju odgovornost detaljnog kodificiranja i tumačenja onoga što se odlučuje. Mislim da civilno društvo ovde treba da bude veoma oprezno, da ne preuzima na sebe odgovornost čime bi ona samo bila zloupotrebljena od strane vlasti. U stvari, vlade bi jedva dočekale da civilno društvo bude to koje će preuzeti veoma opasnu odgovornost protumačenja. Znači, vi biste verovatno uradili jednu medveđu uslugu vlastima ako biste se sami angažovali za kodificiranje, definisanje i protumačenje ovih
odluka i procesa, jer bi na taj način vi biste olakšali vladu i vlade od njihovi odgovornosti, a one bi na vas gledale kao na probne balone. Ali mislim da vlade igraju jednu malu, ja smatram čak i prljavu igru sa civilnim društvom, i to i u Beogradu i u Prištini, jer ostavljaju civilno društvo da se oseti, da kažem, odgovornim, da bude deo ovog procesa, a i da na sebe preuzme odgovornost koju ono u stvari ne može da ima. A šta bi onda trebalo da bude uloga? Ako ima ovde uloge za civilno društvo, onda to mora da je taj baš to radikalno zahtevanje civilnog društva da vlasti u oba društva budu odgovorna za detaljna objašnjenja o čemu se odlučuje i kako će se to ogledati u realnom životu, kako će to da se uradi. I onda tek da se započne implementacija, gde je naravno uloga civilnog društva apsolutno indispensable, znači izuzetno važna. Mi pripadamo neukim društvima, politički veoma neukim društvima koja su spremna samo za jednostavne istine. Jednostavne istine uvek vode u stvaranju negativne projekcije drugog. Nismo mi previše odgovorna društva ili nismo previše deo kulture koja uvek bazira odgovornost na samom sebi. Nego je najlakše i najbolje da se odgovornost prebaci na drugog. Znači, negativno konstruisanje drugog i negativno konstruisanje odgovornosti drugog je bila kultura koja je na neki način stvarala političko javno mnjenje na ovim prostorima decenijama. Zato smo tu gde smo. Ali ja sam smatrao da će politički proces ovo da probije. Ja sam smatrao da će politički proces biti kao neka vrsta političkog čistilišta. I da će se na kraju društvo kao takvo uvidjeti da mora da se promeni. Ni govora o tome. Zbog čega? Malo pre ste govorili o političkoj stabilnosti na uštrb nedovoljno kvalitetnih nekih demokratskih ili tako procesa i tog razvoja. Na kraju krajeva međunarodne zajednice je naravno stalo da bude političke stabilnosti. Naravno da im je to stalo i to je na neki način logički. I ako biste bili na njihovom mestu, tako biste i reagovali, pošto je svakome je svoj posao najvažniji. Njihov je posao da se ovde obezbedi politička stabilnost. Koja je cena toga? Pa za Brisel cena toga nije trebalo da bude stvaranje ovakve političke scene i ovakve političke kulture. Ali ako je baš to ta cena, onda će Brisel to da prihvati. Brisel je naravno smatrao da postoji neka vrsta neke minimalne socijalne etike unutar postojećih političkih nomenklatura po Srbiji i Kosovu. Smatrala je da postoji makar neka vrsta etike, da neće stvari biti zloupotrebljene do te mere. Naravno da je Brisel, ja znam, zgrožen onime što vidi u smislu upotrebljavanja procesa kao oruđa u unutrašnjim političkim dinamikama i pa čak i konfliktima. I sada imamo situaciju koja je veoma paradoksalna. Mi imamo dosta ideološki nabijene vlasti, ideološki nabijene političke entitete na vlasti koje moraju da se potrude da budu racionalne, liberalne i evropejske. Mislim da je to nakaradno i mislim da je to nemoguće spojiti. I kad je već tako, šta onda sad možemo da zaključimo? Šta nas očekuje to u budućnosti? Mislim da će se tenzije bespotrebno podići. I mislim da će nakon svakog praktičnog tumačenja odluka u Briselu, nakon svake epizode, da će doći do frikcija unutar društava. Ako se sve to kombinuje sa veoma teškim ekonomskim i socijalnim stanjem, ako se to takođe kombinuje sa posustajanjem te evropske integracijske koncepcije, mislim da pred nama nisu baš veoma razložni dani. I ja jedino mogu da se nadam da ćemo mi kao društva na kraju iznaći snage da stvorimo vlasti iz takvog socijalnog štofa koji bi bio kompatibilan
sa zahtevima koja naspram nas ima međunarodna zajednica. Ove postojeće ne verujem da su spremne za taj posao. Gospodine Gorani, hvala vam mnogo na razgovoru za istinu.